svima i dobrodošli u još jedan tjedni vlog. Surprise, surprise, idemo van danas, ekipa i ja. S obzirom da jako volite gledat sve nas, u idućih par sekundi ću vam predstaviti svakog člana, odnosno ja sam ih snimila, a Marko će iskomentirat. Uživajte! Janko, modna ikona cijele grupe, ubrzo dizajner odjeće. U slobodno vrijeme voli raditi izlete u Sloveniju, čak se razmišlja o pokretanju vlastitog biznisa za jednodnevne izlete u Europsku uniju. Tonka, najniža članica naše grupe, visoka je tek metar i sloj prašine, ali zato je jedna od najenergičnijih. Savršen date za Tonku bi bio izlazak na hot dog s majonezom, pošto je to njeno najdraže jelo. Petar, najveseliji član grupe, uvijek spreman za akciju. Nadimak naše Pere je Peljo Pevec, pa čisto da znate tu malu dodatnu informaciju. Kad nema alkohola pored njega, rade na svom OPG-u. Ukoliko pak dođe u doticaj s alkoholom, pripremite se na neprospavane noći pune plesa, riganja i još malo alkohola. Antun, Čajanka Gaj, najizgled sramežljivi momak iz Stubice, dok u stvarnosti voli glumiti Cobra 11 sa svojim BMW-om. Žena njegovih snova, Ines Serbus, slovenska pjevačica koja ga godinama ignorira. U slobodno vrijeme svira i pjeva tužaljke. Lorena, ko od brda odvaljena, teretana je njena kafana, trenutno je u potrazi za poslom u struci, sektor, izbacivač iz klubova. Ponude šaljite na mail u opisu, inače ne pije i zna se kontrolirati. Andrija, drugo ime mu je Mladen Grdović, voli piti, jesti, plesati i kao što vidite izvoditi grimase s licem. Posao ne traži jer se ne bi mogao dignuti tako rano. Bez obzira na to, nekako je uspio završiti fakultet i ubrzo postaje fizioterapeut. A do tada... Alkohol, alkohol! Ema, naša mama, vjerujem i vaša. U slobodno vrijeme organizira sve što vam srce poželi, od rođendana do sprovoda. Ne konzumira alkohol i to je čini najboljom članicom skupine. A vidi njega. Lipota, definitivno najsamopouzdaniji član skupine. Inače se bavi žuganjem, a u zadnje vrijeme svoj dom je zamijenio teretanom. Do ljeta planira postati najzgodniji član skupine. Jel imate nešto za reć prije? Prošli vlog, ne, prošli put smo ošišali Marko. Eto, možete se vidjeti. Ovo je ti jebeno stano. Miruj, Andrija! Vidiš? Da još ne ja! Možemo iz prve, ajde. Sigurno, 100%. Jel vi volite pričati s ljudima u autu ili više volite ona kad je tiho? Mislim da se samo prilagodi. Znate kaj, samo vi slobodno pričamo. Slobodno pričamo, može. Pjevajte. Da vam pjevamo. Samo nemojte bljuvati. Ma nećemo. Ajde, Tonka, pjevaj. Ja? Ajmo pjevaj. Ja sam već pjevala, jel tako? Tonka, počinje da završavam na Loreni, ajde. Može. Da, šta pjevamo? Kreni neku pjesmu. Ajmo neku pjesmu koju znamo svi. Točić. I pokrio ga snijeg, a jedan mali zeko, taj potok traži svoj. Marko, zvončići, zvončići. Jingle bell, da, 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 da,
kak ti je bilo u izlasku? Meni je, ljudi moji, super bilo. Znači, super. A, topčina. Top. Tebi topčina je isto bila. Tebi... Prevrh. Tebi je bilo. Isto prevrh. Tebi, Tonka. I ovima je isto super. Njima je super. Njima je top. I se, bože budala, bože. Teo geo. Pežo. Bok ekipa. Danas imamo detoks jer ste vidjeli da nam je jučer bilo jako zabavno. Danas je nedjelja, sutra putujem u Italiju sa školom, ponedjeljak, utorak, srijeda, tako da to ću vam vlogati. Danas sam se odmarala cijeli dan. Kao što vidite, detoks se događa. Kofer mi je spreman. Idemo u Novento di Piave, Rimini i Gardeland treći dan. I onda se vraćamo. Putujem u 5:15 ujutro, tako da bit će zabavno. Trenutno je 8 sati, tako da ću ići se sun tuširat. I onda leću u krevet da se mogu naspavat što više jer ću sutra biti crknuta. Što je nekako očekivano. Idemo sad spavat. Stigla je Zana, ide potrošit sve svoje novce koje je uzela. Jej! Update, nismo znali da su ovoliko dizajnerski dućani tu. I sad je Zana malo razočarana jer nećemo niš baš kupiti, tako da ovaj... Mislim, jučer je bilo fakat puno popusta i vjerojatno je jučer je bilo 70% off i sad nama nije ništa. I nema ničeg. Kupile smo Zana i ja sve, imamo još direkt pol sata tu u outletu. Gladno smo ko pas, trenutno čekamo hranu. Kupila sam si napokon torbicu koju sam tako jako dugo htjela, pokazat ću vam kad stignemo u hotel. Stigla nam je hrana napokon. Jako smo gladne. Znači pregladne smo, idem napraviti timelapse kak jedemo. Hotelu. Dakle, ovo tu vam je WC besplatan u outletu. Dakle, wow! Dragi moji ljudi, trenutno je 2-3-4 sata kasnije. Stigli smo u Bolonju, obišli smo ju cijelu, uzduži popreko. Evo, samo Zana ovo može. Sada smo u Megi, trenutno strgane smo, znači kop pas. Nemojte nas ništa pitat, potrošila smo užasno puno novaca. I uglavnom danas mi dan traje ko 3 dana, doslovno, znači ono, ne mogu vjerovati da smo danas u autobusu bile, toliko da smo jučer bile. Da, hvala. Užas, nebitno. Sad imamo pauzu još nekih 20 minuta i onda se nalazimo sa ostatkom škole i idemo u Rimini gdje spavamo. Tako da se vozimo nekih 2 sata i tad ćemo spavat. Stigli smo u hotel, sad ćemo vam Zana i ja snimit hol. Da si kupila sam ovu majicu. Predivna. Biću kumana kriznika, mi treba neka i tako. Kupila sam si torbicu, koju je Ema odabrala. Da, da. Pomogla mi. Znate kako sam ju uočila, znači prošli smo cijeli dućan i onda sam ju skužila na podu skoro. Prvo, jako, jako je slatka. I mala i praktična. Fakat je predobra. Dalje sam kupila tu za mamu i tetu, uglavnom za svoje sam neke kupila. Tako je. Onda sam kupila ovu haljinu. Koju mi isto ima odabrala i nagovorila da mora kupit. A fakat je predivne, predivne. Ja znam. Onda smo si kupile oba dvije ove deziće, to jest rolone. Da, rolone. Rolon za pazuke. Da. I dobila smo kreme koje smo nasjeli. Da, ljudi moji, nismo ne skužili šta su uopće ženske pričale, rekla su kao, o, s obzirom da ste više 10 eura plat. Znači, mislim da ćemo mi više dobiti krema.
Dvije smo dobili! I to ove male! Ja sam se također kupila Dezić iz L'Occitana sa Zanom, jer su bili u paketu kao dva, pa smo dobili jeftinije. Onda sam se kupila, mislim da mi je ovo možda najdraža stvar danas, ovu haljinicu iz Zare, koja je full ljetna jer je onak jako, nema je, užasno je kratka i mala i ima ove tanke naramenice i na točkice i stvarno je predivna. Onda sam kupila neke hlače mami, nebitno. Kupila sam si torbicu koju sam gledala jako dugo. Možete znam pitati od kad ju hoću. Znači, onak godinu dana priča o toj torbi. Godinu dana pričam o torbici, tako da sam si kupila furlicu. Izgleda ovako. Stvarno je predivna, presretna sam. Predivna je. Jaka dobra. I kao falilo nam je još malo nadoplata, tipa 40 eura da dobijemo popust. 30% i onda sam nasamarila Zanu da si mora kupiti novčanik, tako da si ona kupila novčanik iz furla koji izgleda ovako, a stvarno ti treba. Da, stvarno a treba mi tako manje, da. I fakat tako da stane u te male torbice. Ista boja ove moje torbice. Da, ona ima isto ovako, samo u ovoj boji, tako da smo dobili ipak popust, tako da sam jeftinije prošla i to je super. Ekipa Bok, danas je dan 2. Uglavnom, nisam vam ništa snimala danas jer nisam imala iskreno baš šta. Probudili smo se užasno rano, spavali smo užasno malo i obilazili smo Rimini i San Marino. San Marino. I sad smo napokon došli u hotel negdje koliko je 5 sati i sad ćemo se odmorit. Stavit ću timelapse. Prepasno, nije mi uspjela. Ajde, pala je upravo boca. Neće, ja mislim. Kriste, mislim sam da neće. Dobro jutro, ekipa, i dobrodošli u još jedan dan u ovom vlogu. Neko mi se sjetio. Uglavnom, vratila sam se s izleta jučer u 2 po noći. Strgana sam ko pas. Trenutno iza mene je kaos. Bili smo u Gardalandu sad zadnji dan i bilo mi je prekaotično, nisam nikak mogla snimati jer ne bi imala gdje staviti kameru. Kao što znate, to su vožnje pa morate stavljati stvari, pa mi je prestresno stavljati moju kameru gdje mi je sve. I tako dalje, tako da vam nisam jučer vlogala, ali danas možemo napraviti jedan timelapse o tome kako raspakiram svoj kofer, tako da možemo krenuti. Da ste me ujutro pitali hoću ići danas i hoću li se srediti na šminkat, rekla bi vam sigurno ne, ali evo, idem na kavu u grad s Jankom, sam se sredila da ne moram ići na kružna. Pokazat ću vam ovo OOTD zato jer mi je jako sladak. Pokazujem vam ga zbog ove majčice koju sam kupila u Zari, tako je jako slatka, došla im je nova Mickey Collection i fakat je preslatka.
rekla da odlučavamo da... Ovo ti je trebalo da skužiš. Znači imam sladicu. Gledaj, znači možeš i malo, a možeš i na jako. Ajma.